I čao ljudi, danas ide samo jedan poseban video da vam kažem, odnosno da vam pokažem moje kopačke i bonus od dve patike. Mislim, tu ima jedne patike kao za veštačku travu, kramponi i sve to. Ne znam da li se to kaže sad kopačke ili patike, ja ih zovem kopačke, znači ja ih zovem patike. I da samo vam kažem, ja mislim da su sve Jomine, Jomine B klasa i nema drugih. Evo idemo da počnemo prvo od kopačka. Ja sam sve to stavio u kesu jer su bile, evo vidite, ja sam to stavio u kesu jer su bile mnogo prljave. I evo moramo samo da požurim, evo jednu ću vam pokazati. Evo ovo ovdje je jako čvrsto, nije sa čarapicom, ništa. Ovdje ima kramponi koji jako lako mogu da padnu. Tu su pertle. Čuti tu još ovdje. Evo ima ovdje kramponi, ne znam šta, plastika. I to je ova guma što se šutira sa špicem i ovo ovdje što ja šutiram. To su pertle. Idemo. Evo, obrnut ću ih ja naopako. Evo, jedna patika. Ovo su mi najnovije, znači ove sam kupio, ne sjećam se baš skoro je bilo, gdje su mi bukvalno za trening. I ovdje isto ova guma ovdje čvrsta. Mislim, nije guma, ne znam što je nešto jako čvrsto. Ova kuvana guma, evo ovo ovdje. Ovo je ova, kako sam rekao, kuvana guma i to će mnogo dugo da traje. Čekaj samo da se vratim ja ovo ovdje. Koliko je baterija i ovu isišu se mi. Evo, to sve su Jomine, evo vidite, Joma. I mnogo su dobre patike, ja mislim, meni je sve najbolje što je ovo jako čvrsto i ova kuvana guma je isto dobra. I sad jedne posebne patike, ali što ste da vam kažem ljudi, ove patike više ne koristim jer imam sve žuljeve od ove. Ali ovo su mi najomiljenije. Malo su mokre, hladne, jako dobro. Da vidim da se ovo se ništa nije iscepalo. Mislim, čekaj da pokažem gdje su. Vidite šta se desno desilo. Desna je sva pukla. Čekajte ljudi. Evo, ne znam, ja sad koliko vidite vi. Ali gledajte vi ovo, čekaj. Naopako sam je okrenuo. Evo, ne znam sad koliko vidite. A to je bio klip viruće u čvrstu stanaju. Evo vidite, pokidano. Čušte su za futbala saplali me. I pukle patika, bukvalno. Evo. I morao sam da menjam, evo kramponi za veštačku travu. I eto, to je to. Nema više. Imam tamo još jedne, ali to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Poz! Pustite like, share ili komentar. I ako ne lajkujete, onda ste pičke. Ćao!